Ko radi sve ovo? Evo vaš primer volim da vidim. Znači, u vašem primeru, ko, ono što ste mi pričali, da imate ljude koji prodaju, a vi naplaćujete, ko ovo radi? Prodaje. Da li oni ovo radi? Ne. O tome se radi. Oni su, znači, jedino prodajom, dobrom prodajom. Vi možete, sad ćemo detaljno proći kroz ove, pa ćete vidjeti o čemu se radi. Znači, jedino kad prodaju odradite kako treba. Nećemo ovdje toliko požarno, naravno da se sve dogovorilo, pismeno se obavezao i tako da. Izgradilo se poverenje, dokumentovalo se svaki korak, on se obavezao. Vidjet ćete sad zašto je to tako, vrlo kratko. Pitanje je koje odmah postavljamo, da li prodajemo pravi kupci? S druge strane, da li su kompanije često u Srbiji zbog očajnog stanja u kome se nalazimo, očajne u trci za novim kupcima? Da li ste i vi možda očajni u trci za novim? Da vam je novi kupac toliko važan da sve kriterijuma spustite, zažmuri se na mnogo stvari, samo da bi taj kupac, daj Bože, samo da pristane, da postane kupac. Neću kažem da pristane da plati, jer u principu na početku vi ono što želite da on pristane da postane kupac. Tek onda vi možemo kasnije da vidimo da li će oni da plati. Onda se ovdje isto postavlja pitanje ko su nemamo vremena za... Pravit ćemo pauzu. Obično, kad radimo sa većim grupama u kompanijama, onda zamolimo da bi saznali kako ljudi vide kupca. Mi onda zamolimo da su po grupama nacrta kupac tako što se simbolima praktično određene osobine tog kupca prikažu. Ako je sunce, onda je on dobar, ako je, recimo, sećam se u odelenjima naplate koje se bavi isključivo naplate. Šta mislite, koje simbole koriste prodavci vrlo često? Da li koriste lepe ili ružne simbole? Mulje, čavončići, trozupci, eto. I imate, i tu vidite tu razliku kako vidite kupca. Znači, da li... Koji je podršci najbolji kupac? Neko nas nikad ne zove, ima takvih? Ima dosta. Dobro, vi imate veliki broj kupaca, pa naravno da imaju... Ne, ja govorim sad o ovim velikim. Ovo stikane Optike, znači to su kupci sa